ja sam uznemiren, jer preda mnom stoji jedan divan čovjek koga znam još iz mladosti, otac ovog izuzetnog čovjeka iza nas koji daje izjavu. Sa vašom suprugom sam razgovarao, sakrio sam suze, ali ne može emocija, eto, Pirot, vi, Miroslav, sećam se da je moja majka hvalila, rekla da divnije djecu nije vidjela od vaše Radiša, ako sam tako da vam kažem, ja vam od srca čestitam. Ponosan sam što ste vi iz Vraništa, Ruška iz Staničenja, a Miroslav, vaš sin. Nešo, ne znam da li znaš za jednu anegdotu koja se tiče tvoje majke. Ne znam. Kad su moja deca bila kod tvoje majke u Zelovištu, ona nas je pitala što su vaša deca tako skromno obučena. To govori u stvari kako je to sve, porade. Tako je. Bez skromnosti nema cilja koji može se ostvariti. Jer je vidjela da su izuzetno sposobni, a skromni. U tome je vrlina, u tome je vrednost. Moja majka znala to da procenjuje. Da vas pitam kako se osjećate, izazovčete i u meni i u vama samo suze. Ja prvo sam presrećan susretima koje sam doživio danas ispred akademije. Dolaskom Piroćanac. Knez Mihajlova je mirisala na Pirot. Jeste. To je danas bio za mene najjači utisak. Ovo što se tiče ostalih događaja Miroslava, dosta toga znam. Naravno, sa pažnjom sam slušao, ali taj susret sa svima i svi su se odazvali i došli danas. To je nekako obnavljanje svih tih sećanja i nekakva vera da ipak postoji neka dana, nada da smo i dalje ljudi. Ja sam Miroslav pitao. Vas ću pitati samo jednim imenom, Pirot. Kako ga doživljavate? Kako se sjećate? Šta vam je kada ste kretali iz Pirota, Niš, Beograd, putujete s letom? Šta ostaje kao Pirot u vam? Ja sam imao sreću. Prvo sam imao sreću da se školujem u pravoj školi u Pirotu. Drugo, imao sam sreću da u Pirotu radim kad je Pirot cvetao privredno. Kad su nama Beograđani pod znakom navoda i članovi velikih institucija zavidjeli što živimo u Pirotu i šta smo napravili u Pirotu. I sada sa velikim zadovoljstvom dolazim u Pirot. Interesantno čini mi se da je Pirot sada nevjerovatno lep grad. Ja ne kažem gradić, ali grad. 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 Kretati se Pirotom, to je milina. On je sa dušom sada. Ne znam da li imao... Kej lipe mirišu, sarla, predivan. Imam utisak da imao sreću malo i sa nekim događajima privrednim koji su odigrali oko Pirota i u Pirotu, malo autoput, malo ovo, malo ono. I čini mi se uopšte da ljudi srećno deluju. Ne znam da li grešim to. Da nije to, kao što se kaže, na južnije, sve tužnije, da to za Pirot ne važi. Ja se nadam da ćemo se vidjeti da će porodica Krstić, pitao sam Miroslava, 16 godina nije bio, to moramo popravimo i ja se nadam da će nekom divnom prilikom Miroslav i svi vi ponovo biti u Pirotu. Želim vam dobro zdravlje i da živite još dugo. Nadam se nešto. To je za naše godine veoma bitno. Ali i tebi se divim. Tebi se divim s kakvim entuzijazmom radiš ovaj posao. Ljubav. Velika ljubav. S kakvom energijom. Miroslav je sinoć to rekao da je impresioniran tvojom energijom. Hvala vam lepo.